Ma da vas čujem vas, da mi kažete i vi predsjednice ovo što je rekao direktor. Jel prihvatate to kao informaciju sad do dalje? Prihvatam što ne bih prihvatila. Nama je bitno da imamo vode. Kad može da kod njih da se popravi, ovo si rekao, idete tamo da vidi. Pa dobro, gledajte, ne mogu da uročim, bit će u toliko i toliko sati. Znači, dobro, ali danas, utra, uskoro. Ja sve što sam vam rekao, krenut ćemo sa cisternama da sipamo vodu. Vas sam zamolio, ako negdje uočite kvar, da nam to prijavite, da voda ne gaza bez veze. Znači, sve su sad ovo stvari koje na neki način zajednički treba da radimo da bi ovo leto nekako preživio. To je definicija. Tako. Dobro. Znači, nažalost, ne postoji ovako, bilo šta sad što bi mogli da uradimo, uradili bi, pa naravno da i nama stalo. Jeste zadovoljni odgovor? Ma ne, ali čiste, pazite. Bitno je da mi dobijemo neko rešenje koje već imaju neku alternativu. Znači, trenutno da se to, što kažu cisternama, dopremi voda do rezervara, da ima u rezervaru vode. A za dalje rešenje, verovatno, treba malo više vremena. Znači, nažalost, nema drugog rešenja. Jeste zadovoljni odgovor? Jesi. Pa nije se naše da dođemo kod vas odavljati. Samo to. Da.